Merhaba dragi moj. Ovo je Fehina dogodovščina 27. Pogledajte sada kako se Feho jednom za sva vremena osramotio pred punicom koja im je došla u goste. Pa hajte da vidimo. Olakšanja, Bože. To je ovoga kakav ovdje zrak, Tonja zeta, ha? Ma ustaju neki zrak, punice, ustaju, uff. Viš, pak me ja bi prije rekla da je onaj kolubarnik šupel, pa to treba začept, ali ne se deti malo to provitre. Doće opet kašlje, hajde. Evo da prozračimo. Olakšanja. Popijete još jednu.